Poštovani slušaoci kanala Put uspeha. Celu knjigu možete slušati kao član našeg YouTube kanala klikom na opciju Join ili kao član naše zajednice na Patreon. Kao član bilo koje od dve pomenute opcije imate pristup i svim ostalim do sada i u buduće snimljenim audio knjigama. Sve detalje o učlanjenju imate u opisu ovog videa. Hvala vam. Tajna pisma Kalućera koji je prodao svoj Ferrari. Robin Sharma. Prolog. Moj zanemili vodič brzo je grabio napred kao da mu nije milo što se nalazi na ovakvom mestu. Tunel je bio nizak i slabo osvetljen, ali se nije moglo prikriti ono što je bilo u njemu. Dugi, zasvođeni zidovi bili su prekriveni kostima. Dugim, bedrenim kostima poređanim u redove. Iz ukrštane, poput kostiju na nekom crtežu, ležale su unaokole i gomile rebara i ključnjača. Na svakom zaokretu stajali su čitavi stubovi od lobanja. U ovoj nekropoli sahranjene su kosti 6 miliona Parižana. Čovjek je odjednom zastao na nekom raskršću na ulazu u drugi tunel. Taj prolaz je bio odvojen zarđalom gvozdenom rešetkom od tunela kojim smo do tada išli. Bio je u potpunom mraku. Moj vodič je gurnuo rešetku i uronio u tamu. Pritom se osvrnuo da bi bio siguran da ga sledim. Nesigurno sam hodao slabo osvetljenim hodnikom, a onda je i svetlo nestalo. Udario sam vrhom stopala u nešto. Vodič je uperio svoju bateriju u pod. Poželeo sam da to nije učinio. Onog do tadašnjeg reda u ređanju više nije bilo. Svuda oko nas uležale ljudske kosti koje su krckale pod nogama, propadale iz hrpe i iz udubljenja u zidovima. Pod svetlom baterijske lampe videli smo slojeve prašine i bezbroj paukovih mreža koje su visile stavanice. Ovamo, rekao je moj vodič, pružio me lampu. Ovo je za vas, rekao je. Ja sam je preuzeo, a on se provukao pored mene. Šta to, počeo sam. Pre nego što sam mogao da završim, on je odsečno odgovorio. Srešćete se ovde s njim, a zatim je naglo nestao, ostavljajući me na 50 stopa ispod zemlje kao jedinu živu osobu u moru mrtvih. Prvo poglavlje. Bio je to jedan od onih dana za koje poželite da se završe i pre nego što počnu. Probudilo me je neobično jako svetlo koje je prodiralo ispod žaluzina moje spavaće sobe. Bilo mi je jasno da takvo svetlo znači da je barem 8 sati ujutru, a ne 7 kao što je trebalo da bude. Budilnik mi očigledno nije zvonio na vreme. Posle toga sam nekih 20 minuta paničio i psovao, a bilo je i vike i plača. Plakao je moj 6-godišnji sin, dok sam ja jurcao po kući od kupatila do kuhinje i ulaznih vrata, nastojeći da prikupim sve one smešne sitnice koje će Adamu i meni biti potrebne u toku dana. Kada sam oko 45 minuta kasnije zaustavio auto ispred Adamove škole, sin mi je dobacio prekoran pogled. Mama kaže da uvek kasnim u školu kada me ti vodiš ponedeljkom i da ako se to nastavi, neće više da me ostavlja da prespavam kod tebe u nedelju uveče. O, za Boga! Ovo je posljednji put, obećavam ti, rekao sam. Posljednji put. Adam je izašao iz automobila sa vrlo sumnjičavim izrazom lica. Evo ti, rekao sam mu i pružio mu punu plastičnu torbu. Nemoj da zaboraviš ručak. Možeš da ga zadržiš, rekao je ne gledajući me u lice. Ne smemo da donosimo puter od kikirike u školu. Okrenuo se na petama i potrčao kroz prazno školsko dvorište. Jadno dete, mislio sam dok sam ga gledao kako trupka nožicama trčeći prema ulaznim vratima. Za dete nema ničeg goreg nego da zakasni u školu i uđe u učionicu poslednji. Svi će ga ogovarati po hodnicima. Pored toga, nema sa sobom ni ručak. Bacio sam plastičnu kutiju sa vraćenom hranom na suvozačevo sedište. Još jedan moj starateljski vikend neslavno se završio. Čini mi se da sam neverovatno omanuo kao muž, a sada ću izgleda biti podjednako loš razvedeni otac. Od trenutka kada sam u petak pokupio Adama iz škole, nizali su se u beskraj samo neprijatni događaj. Bez obzira na činjenicu da mi je preko nedelja Adamovo odsustvo stvaralo osjećaj praznine kakav ima čovek kome nedostaje ruka ili noga, uvek sam petkom kasno dolazio po njega. Moje obećanje da ću ga voditi na picu i u bioskop bilo je narušeno činjenicom da je dete već pojelo sendvič sa tunjevinom koje mu je Aniša napravila za svaki slučaj, rekavši mu da ga pojedu u običajno vreme večere. Moj mobilni telefon je stalno pištalo, što je zvučalo kao gadan napad štucavice.
Telefon mi je zvonio u bioskopu i dok sam ušuškavao Adama u postelju. Zvrčao je i za vreme našeg doručka, koji se sastoje od pomalo zagorelih palačinki, a i dok smo šetali po parku. Pišto je kada sam naručivao hamburgere i kada je bilo vreme za priču pred spavanje. Glavni problem bio je u tome što sam uporno odgovarao na sve te pozive. Proveravao sam poruke, slao odgovore, pričao sa svima, a u svakom od tih prekida Adam je bio sve tiši i delovao je sve odsutnije. Srce mi se cepalo zbog toga, ali su mi se dlanovi znojili od same pomisli na to da ignorišem telefonske pozive. Dok sam jurio na posao, mislio sam o celom tom našem neuspelom vikendu. Kada je Aniša zatražila razvod, osjećao sam se kao da me udario kamion. Ona se godinama ranije žalila da nikada nisam s njom i Adamom, ali sam ja bio toliko obuzet poslom i sopstvenim životom da nisam nalazio vremena da budem i deo njihovog. Kako to uopšte može nešto da dovede u red, pitao sam je. Kako ćeš me viđati češće nego do sada tako što ćeš preduzeti sve mere da me viđaš što ređe? Najzad mi je Aniša rekla da me i dalje voli. Rekla i da želi da održavam dobre odnose sa sinom. U vreme kada sam se uselio u sopstveni stan, bio sam vrlo povređen i ogorčen. Obećao sam sebi da ću više vremena provoditi kod kuće. Čak sam otkazao učešće na turniru u golfu moje kompanije, a i jednu poslovnu večeru s klijentom. No, Aniša je tvrdila da ja time samo zamazujem svima oči i da nisam zaista spreman da ispravim svoje greške. Uvek kada bih se setio tih njenih reči, stiskao bih ljutito zube. Zar Aniša ne shvata koliko je moj posao zahtevan? Zar ne vidi koliko mi je važan i da samo tako mogu i dalje da se probijam kroz život? Da ne radim toliko mnogo, zar bismo imali veliku kuću, automobile i divne televizore sa ogromnim ekranima? Priznajem da Aniša nije davala ni 5 para na televizore, ali ipak... Tada sam obećao sebi da ću biti sjajan razvedeni otac. Usmjerit ću svu svoju pažnju na Adama, ići ću na sve važne događaje u njegovoj školi. Vodit ću ga na plivanje i na časove karatea i čitat ću mu knjige. Kada me uveče pozove telefonom, naći ću vremena da pričam sa njim koliko god mu bude potrebno. Saslušat ću sve priče o njegovim problemima, posavetovat ću ga i našalit ćemo se. Pomagat ću mu pri izradi zadataka, čak ću igrati sa njim i one dosadne video igrice koje toliko voli. Ako već ne mogu da budem u dobrim odnosima sa ženom, izgradit ću divan odnos sa sinom. Pokazat ću Aniši da se nikada nisam pretvarao niti kome zamaziva oči. Prvih nekoliko nedelja našeg odvojenog života činilo mi se da mi sve baš dobro ide. Nekako mi to i nije padalo naročito teško. Bio sam doduše zapanjen osjećanjem da mi njih dvoje mnogo nedostaju. Budio sam se u svom stanu i činilo mi se da čujem dečiji glasić koga nije bilo. Uveče sam hodao po sobama uzduž i popreko, misleći kako sam ranije, u to doba večeri, obično čitao Adamu priču pre spavanje. U neko kasnije doba bih opet pomislio da je to baš ono vreme kada sam obično grlio Adama za laku noć. Zatim bi došlo i vreme kada sam uskakao u krevet pored Aniše i uzimao naručje. Vikendi su mi delovali kao nešto vrlo daleko i nisam mogao da ih dočekam. Kako su meseci prolazili, te moje misli polako su bledele, ili, bolje rečeno, bile su zatrpane raznim novim mislima i poslovima. Svake večeri sam donosio posao kući i radio do kasno. Kada bi me Adam pozvao, ja sam najčešće nešto kucao na kompjuteru, pa bih čuo tek svaku drugu njegovu rečenicu. Prošle bi čitave nedelje, a da ja, u toku celog dana, ni ne pomislim na ono šta oni možda u tom trenutku rade. Kada je počeo Adamov školski raspust, ja sam odjednom shvatio da uopšte nisam isplanirao vreme koje treba da provedem sa sinom. Zatim se desilo i da sam zakazao večeru sa klijentom, baš one večeri kada se u Adamovoj školi održavao prolećni đački koncert. Također sam potpuno zaboravio da ga odvedem na redovno 6-mesečno čišćenje zuba, mada me je Aniša na to podsjetila prethodne nedelje. Počeo sam redovno da kasnim petkom kada bih odlazio da ga uzmem iz škole. Ovog vikenda opet sam pokušao da se pozabavim kvalitetom našeg zajedničkog vremena, ali je to ličilo na sve drugo osim na kvalitetno druženje. Maknuo sam Deniju, našem čuvaru zgrade i bezbednjaku, dok sam tražio mesto na parkingu. Posle lude vožnje gradom, u želji da stignemo ovamo na vreme, odjednom sam poželao da uopšte ne budem tu. Uparkirao sam automobil, ali nisam odmah ugasio motor. U svoju odbranu mogu reći samo to da je moja opsednutost poslom delovala sasvim prirodno. Naša kompanija je prolazila kroz vrlo težak period. Mesecima se pričalo da će nas verovatno prodati. Poslednjih 12 nedelja proveo sam isključivo u proučavanju raznih papira, izveštaja o prodaji, inventarskih lista, izveštaja o zaposlenima, izveštaja o profitu i gubicima.
Kada bih noću konačno slopio oči, video bih pred sobom samo neprekidan niz linija i brojki iz raznih izveštaja. To me i sada čekalo, i to čim uđem u zgradu, ali nisam mogao više da odlažem ulazak. Isključio sam motor, dohvatio torbu sa laptopom i ušao u zgradu. Pozdravio sam Devina, našeg recepcionara. Bio je nagnut nad monitorom i pažljivo nešto proučavao, ali sam znao da on zapravo ređa pasijans. Kada sam skrenuo nadesno, video sam ga kako namiguje ili mi se to možda samo učinilo. Najkraći put do moje kancelarije bio je sa leve strane, ali više uopšte nisam išao tuda. Devin je svakako mislio da je to zbog toga što se Tessina kancelarija nalazi na desnoj strani. No, to je za mene bio samo dodatni razlog. Ako skrenem na desnu stranu, to znači da ne moram da prođem pored Juanove kancelarije. Proketi Juan. Ni sam ne znam zašto mi je toliko smetalo i posle toliko vremena. Sada je to bila samo još jedna prazna kancelarija. Žaluzine su bile podignute, pisaći sto rašišen, a stolica za stolom prazna. Nije bilo slika Juanove žene i dece na ormariću sa fasciklama, ni šolje sa kafom na kredencu, niti slika i plaketa na zidu. Ipak su senke svih tih stvari lebdele u praznom prostoru. Malo sam usporio hod kada sam se približio Tessinom boksu. Nas dvoje smo godinama radili zajedno. Uvek smo se dobro slagali, imali smo sličan smisao za humor. Nisam bio siguran šta će biti sa mnom i Anišom, ali sam od našeg razdvajanja mnogo razmišljao o Tessi. Uočio sam Tessinu blistavu kosu koja se presijavala, ali sam video i da upravo telefonira. Nastavio sam da idem hodnikom. Skoro u istom času, kada sam prošao kroz vrata svoje kancelarije, počeo sam da se osvrćem unaokolo. Pitao sam se da li treba da proverim novi prototip automobila pre nego što se bacim na neki hitni posao. Znao sam da će me tim dizajner obavestiti o razvoju projekta, ali sam pomislio i da će nekoliko minuta provedenih u laboratoriji predstavljati lepu razonodu. I to me odjednom dovelo iskušenje. Počeo sam karijeru u sektoru za dizajnere. Jedan od mojih prvih poslova bio je razvoj tog sektora, odnosno unapređenje proizvodnje automobilskih delova. To je bio moj posao i snova. Tehnički direktor po imenu Jan uzeo me tada pod svoje okrilje. Postao je moj mentor. Ali problem je bio u tome što i kada volite svoj posao, ne možete dugo biti u nečijoj senci. To vam uništava karijeru. To niko nije morao da mi kaže. Bio sam kao pas koji maše repom sve dok ga ne zabole leđa. Ljudi s vrha su to primetili. Kada se upraznilo sledeće mesto u korporacijskoj hijerarhiji i kada su mi ponudili drugi posao, Jan me je pozvao u svoju kancelariju. Znaš, rekao mi je, ako prihvatiš to mesto, nećeš više moći da se baviš dizajnom. Bavit ćeš se prodajom i rukovodstvom. Želiš li to? Ali, Joane, želim da napredujem, rekao sam smejući se. A mislim da ipak neću čekati da ti odeš u penziju da bih to učinio. Joan se samo bledo osmehnuo i nije rekao ništa. Posle tog prvog koraka, ja sam relativno brzo napredovao ka višim položajima. Sada nadgledam sve projekte naše firme i bavim se kontrolom proizvoda za najvećeg klijenta kompanije. Uzeo sam šoljicu kafe i pošao hodnikom prema laboratoriji. Zatim sam se naglo zaustavio. Uopšte nije bilo neophodno da idem tamo. Uključio sam kompjuter, otvorio jedan fajl i zagledao se u labirint brojki koje su se pojavile na ekranu. Nekoliko sati kasnije, pošto sam završio još jedan izveštaj o odnosu profita i gubitaka, rešio sam da ponovo pogledam u svoje prenatrpano elektronsko poštansko sanduče kada je telefon naglo zazvonio. Trebalo mi je nekoliko sekundi da prepoznam glas svoje majke. Zvučala mi je prilično zabrinuto. O Bože, pomislio sam, šta je sada? Moja majka se povremeno u toku posljednjih nekoliko meseci zanimala za mene i moj život na vrlo neobičajan način. To je počinjalo da me nervira. Žao mi je što te uznemiravam na poslu, Jonathan, ali ovo je važno, rekla mi je. Upravo sam pričala s našim rođakom Julianom. Želo bi da te vidi. Kaže da je vrlo hitno. Želi da me vidi, pomislio sam. Zašto bi za ime sveta rođak Julian poželeo da vidi baš mene? Iskreno govoreći, nisam uopšte dobro poznavao rođaka Juliana. On je bio mamin brat od tetke, a ne moj. Majka je bila prilično bliska s Julianom i njegovom sestrom Catherine kada su bili mali, ali ja sam odrastao na drugom kraju države. Udaljeni rođaci bili su mi zanimljivi baš koliko i prošlonedeljne novine. Juliana sam sreo samo jednom, i to kada sam imao 10 godina. Bili smo u poseti tetki Catherine i ona je priređivala neku večeru. Ne sećam se da li je Julianova žena tada došla s njim ili je već bio razveden. Istini za volju, ne sećam se ničega s tog skupa osim Julianovog svetlo-crvenog Ferrarija.
Čuo sam kako Catherine priča o njemu, pa sam čekao rođaka na ulaznim stepenicama i video kako je dovezao Ferrari pred kuću. Bio je atraktivniji nego što sam zamišljao. Julian je video kakav sam izraz lica napravio, valjda mi je donja vilica pala na cipele, pa me poveo da se provozamo njegovim autom. Nikada do tada se nisam vozio tako brzim automobilom. Činilo mi se da će se u nekom trenutku točkovi odlepiti od podloge pa ćemo poleteti u vazduh. Mislim da u toku cele te vožnje nisam rekao ni reči. Kada smo se vratili pred tetkinu kuću, Julian je izašao iz automobila, a ja sam i dalje sedeo na svom mestu kao prikovan. Želiš li da još malo posediš u automobilu, upitao me. Samo sam klimnuo glavom. Okrenuo se da uđe u kuću, ali sam ga ja pozvao. Ujka, Julijane? Da, odazvao se. Kako si nabavio ovakav auto? Upitao sam. Mislim, košta li on mnogo? Svakako da košta, rekao je. Dakle, Jonathane, ako želiš da imaš takav auto, morat ćeš vrlo naporno da radiš kada odrasteš. Te reči nikada nisam zaboravio. Koliko se sećam, Julian tada nije dugo ostao s nama posle večere. Izgledalo mi je da su mama i tetka Catherine razočarane, možda im je bilo pomalo žao što on odlazi. Mada sam imao samo 10 godina, mogao sam da shvatim da Julian svakako može da ode na neka mnogo zabavnija mesta. On je živao životom kakvim sam i ja priželjkivao da živim kada odrastem. Sa zavišću sam posmatrao kako njegov sportski automobil juri niz ulicu. Pošto nekoliko godina nismo čuli ništa o njemu, mama je odjednom počela da pominje Julijana u svakoj prilici kada bismo se okupili. Nedavno mi je rekla da on već dugo nema onaj Ferrari. Izgleda da je ujak Julijan prošao kroz neki poseban životni proces koji ga je preobrazio. Odavno je napustio svoj vrlo privlačan posao uticajnog pravnika, prodao je Ferrari i prešao na jednostavan način života. Mama mi je ispričala da je sve to naučio od malo poznate grupe kaluđera koji žive negde daleko, na Himalajima, i da se sada često pojavljuju u grimiznoj monaškoj mantiji. Rekla mi je da je postao sasvim drugačija osoba. Nije mi uopšte bilo jasno zašto moja majka misli da je to nešto izuzetno dobro. Trudila se i da nas nekako poveže. Nagovarala me da ga posetim kad god sam nekim poslom dolazio u grad. No, iskreno govoreći, ja nisam imao dovoljno vremena ni za Nišu i Adama, pa zašto bih odvajao vreme za čoveka koga jedva poznajem? Bio sam vrlo uspešan stručnjak koji je vodio sjajan život i vozio lepa sportska kola, pa zašto bih se bavio problemima nezaposlenog matorca koji čak više nema ni Ferrari? U lokalnom baru u koje sam povremeno svraćao do sada sam upoznao mnogo takvih tipova. Mama, rekao sam joj, o čemu ti to pričaš? Zašto bi Julian želeo da me vidi? Majka nije znala nikakve detalje. Rekla mi je samo da Julian želi da razgovara sa mnom. Bila mu je potrebna moja pomoć u nečemu. Mama, ali to je sasvim šašavo, rekao sam. Nisam godinama vidio ikad Julian. Ja ga zapravo i ne poznajem. Valjda postoji neko drugi ko bi mogao da mu pomogne. Moja majka na to nije rekla baš ništa, ali sam je čuo kako tiho plače. Posljednjih nekoliko godina, od kako je tata umro, bile su prilično teške za nju. Mama, da li ti je dobro, upitao sam. Malo je šmrcala u slušalicu, a onda je odjednom počela da mi se obraća s nekim čeličnim prizvukom u glasu koji sam jedva prepoznao. Jonathan, ako me imalo voliš, to ćeš uraditi. Učinit ćeš to što Julian želi da uradiš. Ali šta to, nisam uspio ni da završim rečenicu. Kad se večeras vratiš kući, tamo će te čekati avionska karta. Pre nego što je završila rečenicu, glas joj se naglo prekinuo. Jonathane, sada moram da idem, rekla je i prekinula vezu. Tokom popodneva mi je bilo vrlo teško da se koncentrišem na posao. Taj telefonski poziv nije ni malo ličio na moju majku. Sve to navaljivanje i očajanje u njenom glasu zaista su me iznervirali. I čemu uopšte tolika tajanstvenost? Šta li je za Boga Julian želeo od mene? Razmišljao sam o toj promeni u njegovom životu. Da li je on možda sasvim odlepio? Hoću li se sresti sa starim ludakom koji trabunja nešto o vladinim zaverama? Možda je postao jedan od onih raščupanih tipova koji hode ulicom u bade mantilu i papučama. Znao sam da mama nije mislila na to kada je govorila o grimiznoj mantije, ali nisam nikako mogao da izbrišem tu sliku iz glave. Bio sam toliko zanet da sam skrenuo udesno pored Joanove kancelarije i pošao ka izlazu. Tek kada sam se našao u ulaznom holu, shvatio sam šta sam učinio. Sve mi je delovalo kao vrlo loše predskazanje. Kada sam se vratio u stan, setio sam se da sam zaboravio da pogledam poštu. Nisam još navikao da baratam novim ključem za sanduče.
Neko vreme sam se borio sa pomalo iskrivenim ključićem, a onda su metalna vratanca popustila i iz sandučeta su izleteli flajeri koji reklamiraju kućnu dostavu pizza i povoljne uslove za uplatu osiguranja i razleteli se po podu. Dok sam ih sakupljao, dohvatio sam i jednu podebelu kovertu koju mi je očigledno majka poslala. Uzdahnuo sam, stavio u džep i pošao u stepenice prema stanu. Dok sam grejao lazanje u mikrotalasnoj rerni, otvorio sam maminu kovertu. U koverti je bilo kratko pisamce u kojem me obaveštavala da Julian trenutno živi u Argentini, kao i da se tu nalazi povratna avionska karta za Buenos Aires. O Bože dragi, pomislio sam. Treba da letim oko 13 sati da bih se sreo s dalekim rođakom Julianom i porazgovarao sat ili dva. Da li ikako mogu to da izvedem preko vikenda? Pa dobro, provešću ceo ovaj vikend leteći tamo amo u konzervi za sardine i pritom ću opet razočarati sina. Ili to, ili ću morati da razočaram majku. Pojeo sam lake lazanje sedeći ispred televizora i nadajući se pritom da će velike doze škotskog viskija nadoknaditi sve nedostatke moje večere i popraviti mi raspoloženje. Odlagao sam telefonski poziv Aniši sve dok nisam bio sasvim siguran da je Adam otišao na spavanje. Aniša je bila pravi rob rutine, pa nisam morao da razmišljam o tome šta će kada učiniti. Kada mi se javila, zvučala je umorno, ali ne i nesrećno. Bodrio sam sebe da joj odmah kažem to što imam, misleći da će joj se raspoloženje svakako promeniti kada čuje moje planove za vikend, ali se pokazalo da ih ona već zna. Pričala sam s tvojom mamom Jonathane i zaista treba to da uradiš. Adam će te razumeti. Pa, to je dakle bilo to. Drugo poglavlje. Taksista je sa autoputa skrenuo na jedan veoma širok bulevar. Delovao mi je kao tipična gradska ulica sa drvoredom sa obe strane i zelenim ostrvcetom na sredini koje je razdvajalo dve kolone automobila. Bulevar je zaista bio širok, a kako ja do tada nisam bio u Latinskoj Americi, začudio sam se kada sam video koliko sve podsjeća na Evropu. Ogroman obelisk, nalik na onaj u Vašingtonu, presecao mi je vidik na dva dela, a zgrade sa obe strane ulice podsjećale su me pomalo na Pariz. Julian mi je rezervisao kartu za noćni let u petak veče. Na moje iznenađenje, zaspao sam u avionu čvrstim snom i probudio se tek prilikom sletanja. Bilo je jutro, ali na suprotnoj hemisferi od one na kojoj sam sinoć zaspao. Kamene zgrade iz perioda Belle Époque, crne balkonske ograde od kovanog vožđa i istureni prozori nizali su se duž ulice kojom smo se vozili, a zatim smo ušli u deo grada koji je delovao znatno starije. Video sam oljuštene gipsane ukrase na fasadama. Po zidovima su se mogli videti grafiti, boje malter su se ljuštili sa kuća, a fasade su bile izbledele. Mada je osvanuo svež jesenji dan, mnogi prozori bili su otvoreni i mogao sam da vidim kako zavese iz stanova lepršaju na povetarcu. Na jednom uglu okupila se grupa muzičara koji su nešto svirali malobrojnim posmatračima. Taksi je usporio i zastao pred nizom prodavnica i lokala. Na zidu sam opazio oglas u kome se nude časovi tanga. Muzika je odjekivala kroz poluotvorena vrata. Ponovo sam proverio adresu koju mi je Julian dao. Činilo se da je taj plesni studio pravo mesto. Pokazao sam taksisti papirić da bih bio siguran da smo u pravom kraju grada i da nema nikakve zabune. Klimnuo je glavom i slegnuo ramenima. Platio sam vožnju i izašao iz taksija. Vidi ti to, mislio sam zureći kroz poluotvorena vrata studija. Kada mi je mama rekla da je Julian promenio način života, uopšte se nije šalila. Prostorija je bila vrlo duga, ali ne i naročito široka. Zidovi su bili okrečeni u jarko crveno, a stavanice su visili stakleni lusteri. Muškarci i žene, koji su čvrsto držali jedni druge u skladu s pravilima plesa, vrteli su se po prostoriji u taktu pulsirajuće muzike. Dok sam ih posmatrao, jedan lepo odeven čovek odlepio se od svoje plesne partnerke i progurao se između igrača koji su se i dalje vrteli u krug. Kada mi je prišao bliže, video sam da se osmehuje. Jonathan, rekao mi je, baš mi je drago što si rešio da dođeš. Ispružio ruku pa smo se rukovali. Bio mi je potreban ceo minut da čoveka koji je stajao ispred mene uklopim u sliku koju sam u njemu stvarao celim putem. Julian mi je sada delovao mnogo mlađe nego kada smo se prvi put sreli pre 20 godina. Njegovo vitko i mišićavo telo nije nimalo ličilo na onu gojaznu i kabastu figuru koja je svojevremeno sedela za volanom Ferrarija. Lice mu je bilo bez bora i delovao je opušteno. Njegove svetlo plave oči su me prosto sekle pogledom. Izvini zbog ovoga, molim te, rekao je Julian i mahnuo rukom pokazujući celu prostoriju.
Nisam bio siguran kada ćeš doći, pa sam mislio da ipak mogu da održim svoje subotnje časove plesa. No, sad kad si stigao, možemo da pođemo gore. Odveo me do jednih vrata koje nisam opazio kada sam ušao. Hodi ovamo, dođi, rekao je hodajući ispred mene kroz salu. Stan mu je bio sveto i proziran, ali uopšte nije ličio na dom u kakvom sam ga ja zamišljao. Bilo je tu raznog nameštaja, starinskog i modernog. Na zidovima je bilo i nekoliko postera sa muzičarima i igračima tanga dok su na podu ležale hrpe knjiga. Sve mi je to najviše ličilo na neki studentski stan. Žao mi je što sam te na brzinu naterao da kreneš na ovako dugačak put, ali ja sam već nekoliko meseci u ovom divnom gradu. Jedan prijatelj izdavao ovaj stan, a pošto sam veoma želeo da naučim da igram tango, pomislio sam da je to sjajna prilika za mene. Daj mi samo malo vremena da se presvučem pa ću nam skuvati kafu. Julian se izgubio u dugom i uskom hodniku. Zavalio sam se u fotelju prekrivenu pamučnom tkaninom na kojoj je u srednjem delu bio izvezen natpis "Budi poseban". Odozdo su se čuli zvuci tanga koji su prodirali kroz daščice na podu. Dok sam čekao Julijana, kroz glavu su mi letele razne misli. Šta ja to ovde radim? Koliko uopšte poznajem tog čoveka? Odjedno me je spopao jak osjećaj nelagodnosti. Nekako sam naslutio da će, kada se Julijan vrati u sobu, moj život biti potpuno izmenjen. Osjećao sam da preda mnom leže teškoće i da mi predstoje veliki napori. Ne moram ovo da radim, pomislio sam. Zurio sam preko ramena u dovratak i pitao se koliko bi mi vremena bilo potrebno da uhvatim taksi za aerodrom. Tada se Julijan vratio u sobu. Bio odeven u dugačku grimiznu mantiju, a na glavi imao kapuljaču. Želiš li kafu ili čaj? Upitao me i pošao u malu kuhinju u kojoj se ulazilo s drugog kraja dnevne sobe. Kafu, molim, odgovorio sam mu. Bilo mi je mrsko da sedim sam u dnevnoj sobi, zato sam ustao i pošao za njim u kuhinju. Dok je Julian pripremao kafu, gledao sam kroz prozor na šljunkom nasut ulicu. Verovatno je čas plesa bio završen, jer sam video kako parovi izlaze iz sale i udaljavaju se hodajući trotoarom. Najzad sam se okrenuo prema Julianu. Šta je? Oklevao sam jer nisam želeo da moje reči zvuče napadno. Počeo sam rečenicu od početka. Šta ti u stvari želiš od mene? Zašto si tražio da me vidiš? Jonathane, rekao je Julian naginjući se nad kuhinski pult. Znaš li ti moju životnu priču? Nisam bio sasvim siguran da znam na šta misli. Rekao sam mu da znam da je bio pravnik koji se bavio krivičnim parnicama, da se obogatio i živo glamuroznim životom. Rekao sam i da znam da je doživio neku veliku promenu i da je napustio svoj pravnički poziv. Nisam znao nikakve detalje. Sve je to tačno, rekao je Julian. U jednom trenutku imao sam više uspeha nego što sam ikada mogao da sanjam, barem što se tiče novca i slave. Ali sam uništavao samog sebe. Kada se nisam posvećivao poslu, pušio sam bezbrojne cigare i pio skup konjak i provodio se s mladim manekenkama i uvek novim prijateljima. To mi je uništilo brak i počelo nepovoljno da se odražava i na karijeru. Išao sam silaznom putanjom i nisam znao kako da se zaustavim. Jednoga dana sam se, usred jednog velikog sudskog procesa, srušio na pod u sudnici. Doživeo sam srčani napad. To me je podsjetilo na nešto što sam već čuo. Mama mi je verovatno to nekada ispričala, ali ja očigledno nisam tada obraćao previše pažnje na njenu priču. Julian je smaknuo kapuljaču sa glave i dohvatio dve šoljice za kafu s police. Proveo sam nekoliko meseci oporavljajući se. U tom periodu doneo sam jednu odluku. Uzdahnuo sam. Tada je, znači, otpisao onaj lepi Ferrari. Prodao sam kuću, auto i sve što sam imao. Zaputio sam se u Indiju nadajući se da ću tamo naučiti nešto od mudrosti ovoga sveta, barem onoliko koliko je to uopšte moguće. Kao što i sam vidiš, sticanje dohotka postalo mi je mnogo manje važno od težnje da izgradim sebe. Umesto jurnjave za zgodnim ženama, posvetio sam se traganju za trajnom srećom. Prigušio sam uzdah. Sve mi je to zvučalo kao početak veoma duge priče. Bio sam nestrpljiv da čujem kakve to veze ima sa mnom. Kada sam stigao na Himalaje, upoznao sam jednog izuzetnog čoveka. To je bio Kaluđer iz grupe mudraca Šivane. Otišao sam u planine, u selo gde su ti monasi živeli, učili i radili. Naučili su me nekim mudrostima koje bih sada želeo da podelim s tobom. Julian je zastao i bacio brz pogled na moja stopala. Bilo mi je neprijatno jer sam shvatio da sam sve vreme dok je on pričao lupkao nogom kao nestrpljiva mušterija koja čeka u redu u prodavnici.
Julian se osmehnuo. Ali osjećam da sada još nije pravi čas za to. Izvini, rekao sam. Mislim da sam pomalo nestrpljiv da se što pre vratim kući. Ne brini, ljubazno rekao Julian. Priču treba ispričati onda kada je slušalac spreman da je čuje. Svakako želiš da znaš zašto sam te danas pozvao vamo. Klimnuo sam glavom. Kafa je bila gotova i Julian ju je sipao u dve šolje. Hoćeš i malo mlijeka? Šećera? Odmahnuo sam glavom. Julian mi je dodao šolju, a zatim me poveo u dnevnu sobu. Kad smo seli, nastavio je svoju priču. Jedna od bitnih stvari kojima me je taj monah naučio jesu talismani i njihova moć. Talismani, začudio sam se. Statui Cilia Maelie, ima ih ukupno osam. U svakoj od njih nalazi se delić osnovne mudrosti i sreće koja se može doživjeti na ovom svetu pod uslovom da se vodi ispravan život. Svaki od njih je, sam po sebi, vredan zalog, a svi zajedno imaju moć da menjaju svet. Ti talismani zapravo mogu za nekoga biti spasonosni. Zar je potrebno da spašavaš nekoga? Upitao sam ga dramatičnim tonom. Možda je to zvučalo i prilično luckasto. Jeste. Neko koga poznajem nalazi se u očajnoj situaciji. Neki ljudi su probali da pomognu toj osobi, ali nije vredelo. Ovo je posljednja mogućnost. Ima li to neke veze s mojom majkom, upitao sam. Zvučala mi je zabrinuto dok smo sinoć razgovarali telefonom. Ima veze i sa njom, ali mi nije dopušteno da ti kažem nešto više o tome kakva je to veza. Čuj, ako mi je majka bolesna ili nešto slično, imam valjda pravo da to znam. Osjećao sam da otežano dišem i da me nešto steže u grudima. Majka ti nije izložena nikakvoj opasnosti, rekao je Julian. To je sve što mogu da ti kažem. Odlučio sam da ga pritisnem novim pitanjima, ali je Julian stisnuo usne i spustio šoljicu sa kafom na stočić ispred mene. Učinilo mi se da je spreman da okonča naš razgovor. Uzdahnuo sam i ceo sljedeći minut proveo zureći u pod. Dobro, rekao sam mu. A kako se ja tu uklapam? Zbog čega sam ti potreban? Julian je ustao i prišao prozoru. Posmatrao je ulicu ispod nas, ali mi se činilo da se zagledao nekud u daljinu. Kada sam otišao iz tog himalajskog sela, rekao je, jedan monah mi je dao talisman u kožnoj vrećici i zamolio me da budem njihov novi čuvar. Pošto sam otišao s Himalaja, neko vreme sam putovao svuda po svetu. Jedne noći izbio požar u malom hotelu u kome sam odseo. Ja sam bio napolju kada se to desilo. Talismane sam uvek držao u sebe, tako da je jedina šteta bila to što sam ostao bez par sandala. U nekoj drugoj gostionici sam, malo posle toga, čuo kako jedan putnik priča da su ga jednom opljačkali u nekoj rimskoj uličici. Tada mi je palo na um da su talismani svakako bili najbezbedniji kod monaha u onom selu. Ja sam bio jedini posetilac koji je posle dužeg vremena tamo uopšte navratio. No sada, kada sam nosio te dragocenosti sa sobom, izlagao sam ih riziku. Mogli bi svakog časa biti izgubljene ili uništene. Julian je nastavio da priča i objasnio mi kako je tada zaključio da će biti najsigurnije da svaki talisman pošalje nekoj drugoj osobi od poverenja, a one će mu vratiti kada mu zatrebaju. Uz svaki predmet poslao je pismo sa opisom i značenjem talismana. Bilo mi je jasno da su mu sada svi ti talismani potrebni. Julian mi je objasnio da želi da ja lično odem po njih i da mu ih donesem. Šta? Promucao sam. Pa ja sam mislio da kompanija FedEx postoji baš zbog takvih situacija. Julian mi se osmehnuo. Mislim da ne shvataš značaj tih talismana. Ne mogu ih poveriti nekom tamo kuriru, niti ih mogu slati poštom. Rasuti su svuda po svetu i potrebno mi je da neko ode i lično pokupi svaki od njih. Pa zar ti ne možeš da odeš po njih, upitao sam ga. Znam da je to bilo pomalo nepristojno sa moje strane, ali mi je pred očima još lebdela slika Julijana koji pleše tango na podijumu. Julian se i dalje smeškao, kao za svoj račun. Znam da ti se ne čini da sam previše zaposlen, rekao je, a ton mu je postao nešto ozbiljniji. No, sada zaista nisam u mogućnosti da sam to uradim. Sljedećih nekoliko sekundi sam ćutao. Kako to da shvatim? Ujka, Julijane, rekao sam, nemoj da se uvrediš, ali rekao si da ti je potreba neko da ti to donese. Ti mene zapravo ne poznaješ. Sreli smo se samo jednom i to kada sam imao 10 godina. Poznajem te mnogo bolje nego što misliš, rekao je Julian. Onaj njegov ljubazni osmeh je nestao. Oči su mu bile vrlo tamne, a na licu mu se ogledala ozbiljnost koja me je zabrinula. Slušaj, Jonatane, rekao mi je mirno.
Ne mogu ti reći kako te to poznajem, ali mislim da zaista znam ovo. Jedina osoba koja može da sakupi te talismane jesi ti. Malo je zastao pa je zatim dodao. Znam da ovi moji odgovori nisu baš zadovoljavajući. Možeš mi verovati ako ti kažem da je to pitanje života ili smrti. Zatim smo dugo sedeli u tišini. Razmišljao sam o plaču moje majke koji je odjekivao u telefonskoj slušalici. Sjetio sam se i teskobe u duši koju osjetim uvek kada vidim praznu polovinu kreveta na kojoj je spavala Aniša. Pomislio sam i nadamov izraz lica kada ga nečim razočaram. Ne događa se svakom čoveku da za mnoge ljude bude jedini, jedini sin, jedini muž, jedini otac. Najzad sam prekinuo to naše ćutanje. A koliko bi dugo sve to trajalo, upitao sam ga. Već sam pisao svim čuvarima talismana, rekao je Julian. Nisu mi još svi odgovorili, ali možeš da počneš od jedne određene destinacije. Od mog prijatelja u Istanbulu. Ako sve bude išlo po planu, to sakupljanje talismana potrajaće nekoliko nedelja, a možda i mesec dana. Bože, dragi, to je bio ceo moj godišnji odmor, a možda i malo više. Duboko sam uzdahnuo. Julian me pogledao i nakrivio glavu. Jonathane, rekao je. Ponovo sam se zagledao u njega. Posmatrao me je vrlo ljubaznim pogledom. Za trenutak me podsjetio na mog oca i odjednom sam shvatio koliko mi tata nedostaje. Shvatio sam i da sam već doneo odluku. Reči su mi zastale u grlu, pa sam mogao samo da klimnem glavom. Julian mi se osmehnuo. Zatim je ustao i prešao dlanovima preko bokova svoje crvenkaste mantije. Pošto smo se dogovorili oko tog posla, spremit ću ti ručak, a zatim možemo malo da razgledamo ovaj kraj grada. Zove se San Telmo i postoje jedno od mojih omiljenih mesta na planeti. Proveo sam prijatno, mada i prilično neobično popodne s Julianom. Odveo me u jednu plesnu dvoranu, smeštenu nekoliko ulica dalje, i tu sam posmatrao uvežbane igrače tanga koji su nam priredili pravu predstavu. Muzika mi je strujala kroz telo poput udvojenih srčanih otkucaja, a zapazio sam i da Julian lupka stopalom u taktu muzike i da mu se noge lako pomeraju, kao da zamišlja da pleše. Zatim smo malo prošetali krivudavim uličicama, sve dok nije došlo vreme za moj drugi noćni avionski let, onaj koji treba da me vrati kući. Dok smo stajali na trotoaru pred Julianovim stanom, slušajući muziku iz studija, on se odjednom okrenuo ka meni. Još nešto, Jonathan, rekao je. Iz džepa na mantiji izvukao jednu malu svesku sa kožnim koricama i pružio mi je. Voleo bih da vodiš dnevnik tog putovanja. Dnevnik, zapitao sam, a zašto? Ne mislim na uobičajeni dnevnik, već na tvoje lične beleške s tog puta. Talismani daju moć onome koji ih ima. Ali i onome koji ih posjeduje prenose izvesnu moć. Zato mi je važno da znam šta si mislio i osjećao na tom putovanju, a i da znam šta su ti talismani značili dok su bili kod tebe. Ramena mi se opustiše. Nisam znao šta je gore, to što ću izgubiti nekoliko nedelja života putujući po svetu i prikupljajući nečije stvari, ili to što moram još i da pišem o tome. Samoanaliziranje mi nikada nije bilo jača strana. Mislim da ti, kada se nađeš sam sa sobom i kada budeš imao te talismane u rukama, neće biti toliko naporno da napišeš ono što osjećaš kao što ti se to sada čini, rekao mi Julian. Teo sam da mu kažem nešto poput, ma da, kako da ne, ali sam se uzdržao. Šta bi mi to vredelo? Ako sam već pristao da ostvarim tu njegovu ludu zamisao, treba to da učinim baš onako kako Julian želi. U tom času taksi se zaustavio pored nas. Dok sam ulazio unutra, osjećao sam da moju odlučnost nagrizaju žmarci straha koji me lagano sve više obuzimao. Prošlo je veoma mnogo vremena od trenutka kada sam se posljednji put bacio na neki sličan nov poduhvat i upustio u avanturu. Julian je podigao ruku da mi mahne, a onda me pozvao po imenu. Jonathane, viknuo je. Razveseli se malo, ne pruža ti se svakodnevno prilika da nekome spasi život. Trebalo imati zaista dobre nerve, pa u ponedeljak ujutru ući u automobil i odvesti se na posao. Imao sam 3 nedelje redovnog godišnjeg odmora i bilo je najbolje da odmah krenem na taj put. Ali ako bi moje putovanje potrebalo nešto duže od toga, našao bih se u pravoj neprilici. Mogao bih jedino da zatražim od šefova neplaćeni odmor, a ako bi me odbili, to bi verovatno značilo da ću ostati bez posla. Uostalom, govorio sam sebi dok sam nevoljno izvlačio umorno telo iz kola i terao sebe da uđem u kancelariju, što bi još jedna moja dodatna budalaština uopšte bila tako važna. U prošlosti sam uvek donosio sjajne odluke, barem sam tako mislio u tim trenucima, a vidi samo gde me to dovelo. Posao mi je postao stalni izvor nerviranja i frustracija. Moja divna žena me ostavila.
Mukotrpno stečena ušteđevina bitno će mi se smanjiti posle razvoda. Čak mi je uživanje u Adamovom društvu bilo pokvareno osjećajem krivice i činjenicom da sam ga viđao samo vikendom, a pritom sam bio vrlo loš otac. Da li će jedan šašav poduhvat, kao što je ovaj neplanirani put, moći da mi pričini veće patnje i štete od onih koje su bile posljedica mojih vrlo razumnih odluka? Proveo sam nekoliko sati ljuljajući se na stolici za radnim stolom i gušeći se od razočaranja i pesimizma. Do trenutka kada sam konačno ušao u šefovu kancelariju, već sam uspeo malo da se smirim i prihvatim svoju sudbinu s fatalističkom rezignacijom. Zaboravio sam koliko takvi razgovori sa šefovima mogu da budu neprijatni. Prvih nekoliko rečenica koje sam izgovorio brzo me podsjetilo na to. Seo sam, naime, u strateški osmišljenu nisku stolicu koja je stajala preko puta Davidovog mamutskog pisaćeg stola. Kada sam ušao u njegovu kancelariju, David je jedva odvojio pogled od kompjutera i dobacio mi jedan brz pogled. Ali čim sam mu objasnio da mi je neophodan ceo godišnji odmor, a možda i neki dan više da bih sredio jedan važan porodični posao, podigao je pogled ka meni. Njegov izraz bi se mogao najtačnije opisati kao zgranut. Dok sam se upuštao u detaljno objašnjavanje u vezi sa brojem mojih nakupljenih slobodnih dana, podigao je ruku uvis sa očitom namerom da me prekine u daljem govoru. Čekaj malo da mi to razjasnimo, rekao je David. Želiš da odmah uzmeš 21 slobodan dan, a da mi to prethodno uopšte nisi najavio? Nisam mogao da oćutim. Pa tehnički gledano, subote i nedelje se obično tretiraju kao vikend, pa to i nije baš 21 radni dan. Jonathane, prokleto dobro znaš da nikome nije dozvoljeno da odjednom uzme više od 2 nedelje odmora, ispalio je spremno. Da sve bude još gore, zaista nisam znao šta da mu kažem na to jer nisam znao kada ću se vratiti. Jonathane, od svih ljudi u ovoj firmi ti si posljednji od koga bih očekivao takav potez, rekao je David. Znam, rekao sam. Bio je u pravu. Znaš, Jonathane, mi na tebe gledamo kao na našu zvezdu usponu. Da mi je neko sve do danas tražio da navedem samo jednu osobu koja će svakako izvući korist iz ove prodaje ili integracije firmi, šta god da se nama desi, ja bih svakako naveo tvoje ime. Ali ako ti želiš da odeš baš u ovakvom trenutku, okrenuo se i zagledao kroz prozor. Vrtao je hemijsku olovku među prstima, a izraz lica mu je, dok se mrštio, postajao sve tvrđi. Nije mi bilo potrebno da ga i dalje slušam. Čuj, rekao sam, za vikend sam pričao s Navang. Već je pristala da vodi moje projekte dok nisam tu. Ona zna šta treba da radi. Uvek me, ako iskrsne nešto hitno, može pozvati telefonom. Dakle, mogu li da dobijem taj odmor ili želiš da dam ostavku? Uzmi odmor, rekao je David nategnuto. Moram ti ipak reći jednu stvar. Ako možemo da preživimo mesec dana bez tebe, onda to verovatno znači da možemo i trajno da radimo bez tebe. Ustao sam sa stolice i pošao ka vratima. Pre nego što sam prešao preko praga, zaustavio sam se i osvrnuo. Davide, da li bi mi da sam ti ovo zatražio zato što se nešto desilo mojoj ženi ili sinu rekao to isto? On je i dalje zurio kroz prozor, a iz njegovog izraza nisam mogao ništa da zaključim. Imao sam osjećaj da sam do svoje kancelarije hodao vrlo dugo. Bilo mi je mučno od pomisli da David ne haje za to da li je moje dete bolesno ili u nevolji. Da li sam uopšte očekivao da čujem od njega nešto drugo? Ovaj posao je tako delovao na ljude. Video sam to na Joanovom primjeru. Joan. Ne prođe ni dan da ne pomislim na mog nekadašnjeg šefa i starog prijatelja. Dok su se meseci nizali, shvatio sam da mi je neverovatno teško da ne patim zbog njegovog odsustva. Često sam se noću budio i nisam bio u stanju da ponovo zaspim, već sam ponovo premotavao film u glavi i razmatrao svoj udeo u njegovoj nesreći. Ma kako često da sam se prisjećao svega, nisam bio u stanju da to ostavim za sobom. Verovatno je zaista najbolje što mogu da učinim za sebe to da odem odavde. 3 naredna dana predstavljala su pravi košmar. Gušio sam se od napora da unapred rešim sve probleme u vezi s poslom. Zanemario sam tsunami poruka i telefonskih poziva koji se sručio na mene. Jurio sam po gradu i bavio se bankarskim transakcijama, uzimao odeću s hemijskog čišćenja i nastojao da se u prolazu ipak vidim i sa sinom. Čak i moje pakovanje bilo haotično. Kako da znam šta treba da ponesem kada ne znam kuda ću sve ići? Zatim sam se ponovo našao na noćnom avionskom letu. Putovao sam u Tursku. Telefon sam isključio i nisam u pretrpanim koferima sa sobom poneo nikakav materijal u vezi sa poslom. Imao sam pred sobom dosta slobodnih sati bez ikakvih zaduženja, ali mi je mozak i dalje grčevito radio.
Izvadio sam papirić iz džepa jakne. Julian mi je sa avionskom kartom poslao i kratku poruku. U njoj je pisalo: "Hvala ti što si se odvojio od porodice i posla da bi pošao na ovo putovanje. Znam da si imao dosta razloga da to ne učiniš, ali jedan od najvećih poklona koje možemo dati sebi jeste da se oslobodimo potrebe da se pravdamo." Rudyard Kipling je svojevremeno napisao: "Imamo 40 miliona razloga da u nečemu ne uspemo, ali i samo jedan pravi izgovor." Nevolja sa izgovorima je to što, ako ih bezbroj puta sebi ponovimo, počnemo i sami da verujemo u njih. Zadatak koji sam ti dao uključuje dosta putovanja, ali se nadam da ćeš se usmeriti na prednosti koje će ti doneti, a ne na neprilike koje ćeš možda imati. I sam život je zapravo jedno veliko putovanje, a pritom nije najvažnije gde ćeš stići, već kakva ćeš osoba postati. Trebalo je da su u Istanbulu sretnem s Julianovim prijateljem. Julian mi je poslao i malu kožnu vrećicu na dugoj uzici u kojoj je trebalo da stavim talismane koje budem sakupio. Za sada mi je ta vrećica bila u džepu od jakne. Rasejano sam opipavao meku kožu od koje je bila napravljena. Svi putnici oko mene utonuli su u san. Čuo se tihi zvuk motora i diskretno zveckanje kolica s posluženjem i pićima koja su ubrzo nestala u zadnjem delu aviona. Sklopio sam oči. Mislio sam na Anišu i Adama. Znao sam da ću, ako odem daleko, osjećati da me oni još više nedostaju. Zatim sam mislio na sve ljude koji su nestali iz mog života. Pomisao na pokojnog oca izazivala mi je prigušen bol ispod grudne kosti. Taj bol je istovremeno bio nežan i nenapadan, pomešan s mnogim lepim sećanjima. Zatim sam pomislio na Joana. Setio sam se Julianovih reči: "Ne pruža ti se svakodnevno prilika da spasiš nečiji život." Zar to nije bilo sasvim tačno? Poštovani slušaoci kanala Put uspeha, celu knjigu možete slušati kao član našeg YouTube kanala klikom na opciju Join ili kao član naše zajednice na Patreonu. Kao član bilo koje od dve pomenute opcije imate pristup i svim ostalim do sada i u buduće snimljenim audio knjigama. Sve detalje o učlanjenju imate u opisu ovog videa. Hvala vam!